Htio sam prevashodno da se vama obratim ovde i da vam kažem da smo mi ovde okupljeni i svi znamo zašto smo izašli. Nismo izašli zbog 1200 dinara kao što su oni rekli i to je njihov sistem koji su oni smatraju ljude da ljudi izlaze za 1200 dinara. Ja da sam vama ponudio stvarno 1200 dinara, niko od vas se ne bi pojavio ovde jer biste znali da je neka prevara. Htio sam da preskočim teme države i da se držim tema našeg grada, ali pre nego što krenem na to moram da kažem da ja, kao što je rekao Jovan malo pre mene, ne želim da živim u državi u kojoj vlada medijski mrak, u kojoj ljudi se plaše. Plaše se, ja pričam sa mojim drugarima, pričam sa vama, većina vas mene zna. Svaki dan pričamo i oni meni kažu, ja ne mogu, svaka vam čast što izlazite, ja bi rado izašao, ali ja ne mogu jer ostaću bez posla, jer se plašim da ostanem bez posla. Ja ne želim da živim u državi u kojoj se bilo ko plaši, ni ja, ni vi. Ja ne želim da živim u državi u kojoj oni nama dođu i kažu nam, mi vama obećavamo, to izmisle neka obećanja koje mi nismo ni tražili. Oni nama kažu šta će oni nama da obećaju. Ima nešto što mi tražimo. Mi tražimo slobodu. Mi tražimo da vladaju ustav i zakon. Nama ništa više od toga ne treba. Mi ovde u Petrovcu imamo tri najveća problema. I ti problemi traju već godinama. To nije problem koji je nastao juče. Mi imamo problem da nama smrdi farma. I nije problem što smrdi farma, problem je što oni to ne rešavaju. Oni kažu to ne može. 30 godina, ja od kad znam za sebe, ta farma smrdi. Niko se nije setio da počne da rešava taj problem. Imamo problem političkog zapošljavanja. I taj problem traje isto, od kad ja znam za sebe. Moj otac i majka pričaju o tome. Svi pričaju o tome. I to se ne rešava. Nije počelo da se rešava. Imamo problem, sad aktuelni, da su nam gurnuli mlavu, to je hoće da nam gurnu mlavu u cev. I mi smo svi rekli, nećemo to. A oni su opet rekli, mi ništa ne radimo. Oni su samo stali i rekli, mi boli nas uvo. Mi hoćemo da vidimo da se stvari menjaju, ali stvari se ne menjaju, ostaju iste već decenijama. Imamo veliki problem, imamo problem, ceo dan bi pričao kakve probleme imamo mi u Srbiji, a posebno ovde u Petrovcu. Ja bih sada najavio našeg gosta koji je došao iz Beograda. Molim jedan veliki aplauz. Onaj što je bio uhapšen na izborima u Lučanima. Pozdravljam vas i hvala vam što ste me pozvali. Ja sam Lazar Đurović, onaj kog su oslobađali iz one policijske stanice u Lučanima. A to je bila slika i prilika Srbije tog dana kada smo mogli da vidimo na delu kako izgledaju lokalni izbori kao u afričkim kolonijama u prošlom veku, džipove bez tablica, ljude koji prete, policiju koja ne reaguje i na kraju da mi završimo u policijskoj stanici kao okrivljeni, a da oni koji su ljude maltretirali i kršili zakon odu kao pobednici. E, protiv toga šetamo. Protiv toga se borimo. Protiv ovih kabadahija i štetočina. Protiv ovih ljudi koji su suspendovali državu. Dakle, oni su suspendovali državu. Oni su naši huni koja predvodi ovaj Atila koji je predsednik države trenutno. To je čovek koji laže. Vučiću, lažeš. Niko ne laže kao ti.
Obećao si da ćeš uhapsiti Dinkića. Pokazivao si mu obijašku košulju. Obećao si da ćeš rešiti 24 privatizacije sporne i da ćeš nekoga uhapsiti. Nisi uhapsio nikoga. Još više otimate. Još više lažete. Dinkić ti je saradnik najbliži i čovek koji je zadužen za saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, čija firma je kupila PKB. A čovek sa kojim je onda petljao oko štedionice Vojin Lazarević će biti direktor toga. Dakle, ista batija kojima si obećavao robijaško delo, sada je kod tebe. I nisu žuti lopovi, oni koji šetaju, žuti lopovi su kod tebe. I Vesić, i svi ostali, i Zorana Mihajlović, i svi oni koji treba budu procesuirani, jer su bili deo bivše vlasti. Danas državu vodi čovek koji je prodao fabriku lekova, prodao je Galeniku. Ljudi, da li vi znate igde u svetu da farmaceutska industrija nije profitabilna i da neko prodaje fabriku lekova? Da li vi znate da iko u svetu prodaje tako veliki gigant ili poljoprivredni kombinat kakav je PKB koji proizvodi hranu? Ja ću vam reći nekoliko stvari. U vremenu krize 2010. kad je nastupila, praktično 2008. kad je nastupila svetska ekonomska kriza, samo 4 industrije nisu bile pogođene krizom. Jedno je farmaceutska industrija, drugo je prehrambena industrija, treće je elektroenergetski sektor i četvrto je IT sektor. Od svega toga on je prodao farmaceutsku industriju, stratešku stvar, prodao je PKB, dakle hranu, i prodaje vodu i naše vodotokove da bi se neko bogatio i gradio mini hidroelektrane. I taj čovek na svaki dan laže i liči na onog bednog švalera koga je žena uhvatila u preljubi i koji joj kaže, pa ne veruješ valjda više svojim očima nego meni. Tako nas i on vređa i kaže da je istina ono što nam on saopštava svakog dana. Ajmo nešto drugo. Lažeš, Vučiću! Lažeš, Vučiću! Lažeš, Vučiću! Reći ću vam još jednu stvar koja je jako bitna za sve nas koji ovde šetamo i svuda u Srbiji. Ja verujem da o tome svi imamo isti stav, bar što se mene tiče. Ova zemlja je rušena u ratovima. Od Osmanlija, Austro-Ugara, Nemaca, NATO pakta. I ozbiljno je oštećena i ozbiljno je štetu pretrpela vekovima. Ali sigurno da onoliko koliko su je pljačkali političari i kabadahije, da je to možda isto ili više od onoga koliko su nas razarali drugi sa strane, naši dušmani. E zato mi šetamo što je vreme da neko konačno odgovara, da neko robija, da se nekome konfiskuje imovina i da se zna ko je pošten čovek, a ko je bitanga i ko se obogatio na vašoj, mojoj, grbači naše dece koje treba da žive u ovoj zemlji i da ovde ostanu. A ja ono što poručujem vama i što želim, ne želim da cela Srbija izgleda kao Braničevo, gde ima više ljudi u inostranstvu nego ovde i da imamo zemlju bez ljudi i da nam ovde se naseljavaju migranti kojih je preko 3,5 miliona sada u Turskoj u kampovima kod Erdogana i koji opet mogu da dođu na Balkan tom rutom, a mi ćemo imati zemlju u kojoj ljudi nema i koji će onda naseliti drugi. Imaćemo bolnice bez lekara, kupuju aparate i opremu, a gde su lekari, gde su medicinske sestre, gde je osoblje, pa ko će da radi na toj opremi? Dakle, braćo i sestre, neko se igra sa nama, ali vama hvala što ste došli večeras i što šetate i što razumete ovo čemu pričam. Hvala vam što ima ovoliko mladih ovde, ja mislim prosek godina jedan od najboljih u Srbiji, na žalost, ali na sreću vas ovde, tako da
želim da vam kažem da moramo da istrajemo. Naši su dedovi prelazili peške preko Albanije i tamo ostavljali kosti i u plavoj gromnici. Ginuli su na Solunskom frontu. Pa šta je ova naša žrtva, malo da kažemo, šta mislimo? Pa to ne može niko da nam uzme. Da kažemo šefu da je budala i da ne sme da preti ako mi danas preti, pa da će se sutra promeniti, da će ostati bez posla, će biti procesuiran, uhapšen i tako dalje. Ne sme bre niko da vam preti. Ni vama, ni vašoj porodici, ni vašoj familiji, zato što mislite svojom glavom i zato što ste normalni, misleći kršteni ljudi. Bog vam dobro dao, idemo u šetnju. Hvala. Thank you.
Ovaj Soro skora da pošalje neke pare jer pomiču nogu na ovoj paleti. Htio sam da kažem, hoće se nešto da imiču, pošto sam sebe zbunio. Mislim da je došlo vreme da mi njima postavljamo uslove koje oni moraju da ispune i ako ne ispune, mi ćemo ih otjerati. Srbi i mi vlasti. I svi ljudi koji žive u ovoj zemlji su jako dobri domaćini. I kada im dođe majstor i taj majstor bude loš, oni ga oteraju. Zašto bismo se drugačije ponašali prema političarima? Od naših para oni žive. I na svačem izboru oni dođu i obećaju i kažu šta smo uradili. Kažu, mi smo asfaltirali puteve, mi smo izgradili neki vrtić i napravili igralište. Pa to ti je posao, za to te plaćam i za to te biram. A šta je sa onim stvarima koje niste uradili? A plaćeni ste. Ja nisam, kao što rekao, političar, niti želim to da budem. Ja sam jedan od vas, ja sam građanin ovog grada. Ja za sebe, kao i za vas, želim jedno te isto, a to je sloboda, jednakost, zakon i ustav da se poštuju. I da se poštuju zakon i ustav ponavljat ću svakog dana ako treba, dok oni ne čuju. Jer meni je više dosta, kao što dosta i vama. Muka mi je, ne, opsuo bi, ali mi je ružno pred ovoliko ljudi da opsuje. Sram vas bilo, više šta radite. Ima ćemo se okupiti i sljedeći subote. I želim isto da kažem, mi se polako okupljamo. Formiramo neke ljude koji će od ovog grada učiniti lepše mesto. I želim da svako ko ima ideju, ko misli da može to da uradi, da nam se priključi. Hvala vam još jednom i prijatno večer.